Su najboljem zbrinuta je, svi su oko nje, svi je prate, rezultati su za sada zadovoljavajući. Ja ne mogu da kažem da je dobro, za mene je dobro tek kad dođe kući. Trude se ljudi, lekari svi da njoj bude bolje. Bolje je svakako nego što je bilo, ali za neke idealne rezultate tek kad dođe kući i vreme treba da prođe. Iscrpljena je, dve operacije imala ubrzo jedna za drugom. Samom tom operacijom, prvom smanjenja želuca, gubi vitamine jer ne unosi hranu, tako da treba vremena da se oporavi, baš treba vremena i strpljenja i tako. Toliko možda sada. Eto, mi smo tu non stop, razgovaramo sa svakim dežurnim lekarom, ko kako dođe, mi pričamo da vidimo da će isto da nam kažu. Imamo poverenje u njih i to je to. Kad bi Mogu mogu... više da pričam, znači, zamolila bih novinare sve apsolutno do utorka, da me više ne zovu na telefon jer se prestrajem. Kad mi zazvoni telefon, a nisam pored nje. Da me zove ordinirajući lekar ili njoj nije dobro, znači, molim vas za razumevanje. Ispoštovala sam sada, rekla sam vam kako je situacija do sada i sada vas molim, znači, ovo će verovatno da čuju druge redakcije, da me do utorka ne zovu. I hvala vam lepo.